I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi klip. Danas ćemo igrati Battlefield. Isto što sam tada vam kažem, čitao sam komentare. Jedan Johnny16 je napisao ovo. Napisao je, sve je cool, ali Michael je ne znam što, nešto je glupost. Pa da ga ja nisam razumio. Ja sam mislio da onako, pa nešto tamo. Idem ja s ovima, nisam, zakasnio sam. Čekamo brod. Pa dakle, ja ću, evo, to je poruka za njega. Slušat ću ga dokle god sam živ. Eto to. To se to kaže. On mi je rekao isto u koment da snimam Battlefield i eto ga. Samo da otvorim ovo i ajmo. Ok, krenuli smo. Jedna mala muzikica za opuštenje. To jest ja malo se opustim. To je kako su zabio lik. Još si živ. Bravo, brat. Koliko sam ga? A inače to je Michael Jackson, no razmak, Michael Jackson. Oh shit. Ovo me najviše nervira kad oni dođu s tenkovima, a ja ne znam šta da radim. Osjetiti ne mogu. Neću uspjeti. Dobro sam pustio muziku na cezvrte. Ne bi se opustio uopšte. Ok, gotovo. So soon I stay to rhythm. Si normalan, brate. Nećete skokaju od gore. Lud. Bre, desi se spavno. Pum, bre. Uopšte se nisam opustio. Kad ih je gledaj. Baha ja, brate, prazan mi tablet. Bentley tablet. Words open just to make glory. Už dobro blizu. Over breezy and love kicks on. Dobro. Metal sam slušalice pa se ne čujem kako pevam. A ne mikrofon, inače na mikrofonu pevam mnogo lepše. Japan over cry. She knew she's afraid of black. Ho, ho, ho. Imam 7 subscribera, ukupno pregleda 359. Ošit, beži dole. Shit. Nema nikoga. Meni je bitno da nema nikog kod zastava, zato ću ja idem okolo. Stay to the rhythm. Stop on the rhythm. Ok. Što malo se
dopunim. Okej, dobro. Ali... Opa, bežim. Kako si me ubio? Nisi mi jasan. Nije mi jasan. Lik mi nije jasan. Nije mi jasno. Kako me ubio? Lana se stoji pored njega. Spavljeno. 130. Koliko sam ja ubio? 4. Imam 6 trofeja kao. Čekaj, da idem kod dole. Idem gore. Da ih ukukamo. Pokažemo ko su Amerikanci, to jest da pokažem ja ko smo mi. Ha! Shit, nije bila dobra ideja. Uopšte nije dobra ideja. Not good idea. Not good idea. Neko me snajpilo. Kako si me pogodio, crni sine? Čekaj, idemo ovamo. Daj, bre, ima nekog s nama. Ok, idemo ovamo. Dobro. Ok, šta to što nemamo bombe? Dobro, ove bre, tenkove ili nešto. Ovi imaju sve živo. Mi imamo brod. Ha, i to je nešto. To je nešto, ljudi moji. Kad imate pola stvari. Kad nemate pola stvari, što vam trebaju. Sad ćemo malo bomba da radi. To je najbolje. Bre, niga. Ja ću se sakrijem ovdje. Kome ću još da pane na pamet. Čekaj, moram se sakrijem ovdje da bi se dopunio. Okej. Evo ga. Dobro, ajde. Puni metkiće. Na puni metkići, Pankoviću. Okej, gdje si? Okej, ima nas. Ovo. Ok. Ovaj deo sam najizuznuti. What? Odakle ti tank? Bobo! Ajde, spavni se. Šta sam ja uzeo? Šatani, koja osranje puška. What? 2 tanka. Idemo na pobjede. Oh yeah, to the stays on the fine do. Ok, dobro. Dosta pelanja. Sad ne smem se opustiti. Konj je ubijan naš. Bre. Idemo shot. Pačat, motherfucker. Ubre, beži ovamo. Okej, beži ovamo. Nemaš, to je to. Oh, shit, kaj bi bila neka kutija, se malo dopunim. Zezno to, zašto ti ako mi beže od istine? Fuck. Koliko, a ja sam 10 ubio, 12. 12 trofeja od 16. Šta je ovo, pobogu? Sad sam popizdeo, a bolje da ne znate kakav sam kad popizdim, sad će vidite. Pa. Okej, idemo. Pa. Okej, sad ćemo bombe gađati.
Mrš. Ajde, ko muškara. Kako bre je pukla bomba? Bombe ti jebem, ja, čučnize. Ok, idemo opet bomba, jer imam još jedno poslednje. Shit. Z. Shit, mi je zašno kreće. Pa, gotov si, tebra. Brc. Ajde, džavamo. Taman si mi na nišanu. Ajde, penci se gore. Aleluja, najjači smo na svijetu, motherfucker. Najjači smo na svijetu, dođe ovamo. Konju jedan. Tada! Šta bežiš, imaš bazuku, glupane jedan. Ok, idemo ovdje. Ajde, idemo. Opa. Beži ovamo. Ovdje imam da dopunim etko, pa ću se dopunim. 2, 3 i 4. Sad ćemo i bombe da koristimo. Oh fuck. Ima nekog, sa mnom ima dvoje. Brego, to je su. Ok, ajmo ovo. Bre, majku ti. Jebote patak, bre. Bre, šta je ovo? Šta ih je ko mrava, pobogu. Beži mi ovamo. Ovo dvoje će da crknu. Ja ne mogu da dozvolim da moji vojnici crknu. Ok, crkli su. Ja sam inače general. Prve klase. Da, prve klase. Dobro. Ok, idemo. Oh shit. What? Bam, bre, maj. 22 sam ubio, 24 nagrada, motherfucker. Koliko će traje ova runda, po bogu. Ovo je najzznutiji nivo koji sam ikad igrao, zato sam ga i pustio. Bože, ajde, držite mi pesnice, ljudi, držite mi pesnice. Šta je ovo? To. Gdje imam bazuku da uzmem? Ovo, to ću. Ovo, brate, klip ako mi treba 15 minuta, to je This Is It. Ne može, probao sam jedan klip 15 minuta, nije treba da se stavi. Puh, sram ti bilo klip u jedan prokleti i bio si dosadan klip. Ovo ću se stavlja 3 sata po boku. Ovo će 100% 3 sata. Meni treba inače dugo da se postavi. Na YouTube. What the fuck, to su one njihove. To, brate. To je moj omiljeni šmajser. Ko nam sad šta može? Mikrofon. Gde ste pederi? Ok, mrtav je, ubio sam ga ja s bombe. Sam ga ukoko. Ok, klip je 14 minuta. Šta je ovo? 14 minuta igram. No da. Dobro, zeznuto je. Ovo je sad najzeznuti deo. Ali ovo je moja omiljena bomba. Ne znam zašto neko koji su navikao na nju. Oh shit, a to je naš, dobri. Braje. Oh shit.
Ok, ljudi, to što se tiče ove epizode, lajkujte, subscribeujte video, a do tada od meni imate jedan veliki, veliki pozdrav!